I večeras smo sa legendom našeg streljaštva, osvajačem prve zlatne medalje dakle, u ovom sportu, Goran Maksimović. Još jednom dobrodošli u Klub šampiona. Stigli smo sad do onih godina kada ste se popeli u neslućene visine. Seul, 1988. godina. Krećete vi na put. Čuli smo prošle nedelje kako je sve došlo do toga da se uopšte opredelite i da uđete u reprezentaciju da pucate iz vazdušne puške, je li tako? Sad me interesuje, dakle, dolazite tamo. Obično, strelci, vi ste oni prvi koji izlaze, prvi na takmičenje. Da. Šta ste očekivali? Pošto znate 4 godine pre toga kako ste kakav ste rezultat postigli, kako je to bilo u Los Angelesu, sada ste već bili onako poprilično iskusni, znate šta vas očekuje i u olimpijskom selu, malo je tu drugačiji odnos bio od naših sportista, ali kako je to sada izgledalo 4 godine kasnije? Pa mislim sigurno da sam... I vi 4 godine stariji. Mnogo spremniji otišao za Seul i sa mnogo samopouzdanja. Mislim, za malokalibarsku pušku, znači ležeći trosav vazdušna, ne. Znači, jeste bio taj rezultat, ali iako ne vežete više rezultata u kontinuitetu, što se kaže, na nekim velikim takmičenjima, to ne može da vam daje neku veliku sigurnost da će to i da se ponovi na najvećem takmičenju, znači na olimpijskim igrama. Ali mislim da sam ja još u to vreme bio relativno mlad. Znači, iako 25 godina, jesam bio iskusan. Znači, imali smo 2 svetska prvenstva, pre toga 2 ekipne medalje. Znači, na tim svetskim prvenstvima i na evropskim. Znači, ja samo medalju u juniorskim kategorijama. Znači, tada nisam imao još ni jednu veliku pojedinačnu medalju pre Seula. I ja sada koliko se sećam, ja mislim da, ja ne znam da li je prva disciplina, da li je bila 60 ležeći ili je prva disciplina odmah bila vazdušna. Mislim, znam da žene otvaraju olimpijske igre vazdušnom puškom, ali ja mislim da sam ušao u taj meč, ajde sad da pričamo o toj medalji, mislim, vazdušnom puškom, da sam ušao u meč ne suviše opterećen. Jer da, to mi je bio prvi nastup jer sam znao da imam posle toga još 2 nastupa u kojima sam mnogo jači, da kažem. I krenuo relativno opušteno, ali što se kaže, ono da bi pobedio na tako velikom takmičenju mora da ti bude i dan. Znači, nije samo spremnost, uvek mora da postoji malo i taj faktor sportske sreće i ono da si stvarno fit tog dana. Ja mislim da sam stvarno bio fit potpuno, znači toliko skoncentrisan, znači to je išlo ono ko na treningu, da kažem ko na treningu, možda ne ni ko na treningu jer ja sam eto, mislim jedan od retkih, barem ovako što znam iz iskustva, iz razgovora, koji je bolje gađao na takmičenjima nego na treninzima. Znači, ta motivacija, šta znam, više truda, možda se nisam dovoljno trudio u stvari na treninzima i tu sam važio da nisam baš neki veliki radnik što se tiče treninga i uvijek je postojala priča da je Branko Lončar organizovao pripreme zbog mene, jer ja u klubu nisam baš mnogo trenirao, ja na pripremama mora, normalno, kad je to ceo dan, onda je 2 puta dnevno, tako da ono pravi rad, što se kaže. Tako da je stvarno to išlo sve glatko, jer ja to svima ponavljam, mislim i ovako i pričam i na predavanjima i to, sećam se te posljednje serije, zadnjih 10 metaka gdje sam ubio 100, znači svih 10 centara, ali od toga je sigurno 6 centara bilo nisko i to ono 10-1, da kažem 10-2 po današnjim merilima, današnjem vrednovanju. I da ja nisam pomerio, ali sam tačno video svaki da je tu i svaki je bio u centru. Znači, tolika sigurnost neverovatna. Tako i onda sam, znači bio sam prvi pre finala, 594, to je bio olimpijski rekord.
koji je i dan danas. Danas. Pošto su promijenjena pravila, smanjene su mete posle olimpijskih igara u Seulu. I onda je došlo finale, tada se dodavao rezultat iz finala na osnovni deo, ne kao danas da se kreće iz nule, od nule, što mislim da je veliki promašaj promene tih pravila. Svetske federacije, naročito u nekim disciplinama, na primjer u trostavu, gdje vi imate razliku od 1. do 8. bude i po 10 krugova razlike i onda oni kreću od nule. Mislim, zašto? I onda gađane te kvalifikacije. Ali tada je to išlo onako kako treba. I finale je onako krenulo relativno dobro. Znači, ja se držao tu na prvom. Ja mislim da sam imao 2 kruga prednosti nad Bertolovom i 3 kruga pred Riedererom. Znači, Francuz i Nemac. Moji konkurenti najveći bili na tim igrama. Su se oni poznavali od ranije? Da, znali smo se. Mislim, cele godine, pazite, kroz svetske kupove i međunarodna takmičenja. Evo sve to, ista ekipa se uvek vrti. Tako da je bila je baš velika trema, i nije bilo nešto ekstra gađanje, ali sasvim zadovoljavajuće. Ja mislim da ostajem, čak se i smanjila nešto prednost do, ja sad tačno se ne sjećam, ali do nekog 5. 6. hitsa, gde sam ja pogodio centar. Mislim, i tada je bilo na decimale, a ne znam šta sam tačno pogodio, ali znam da je jedan od njih ubio osmicu, ovaj drugi slabio devetku i tu se onda stvarno napravila razlika koja je meni dala, tako sam upoznao pao kamen sa srca, rekao sad, mislim, do kraja nema problema da zadržim to prvo mesto i tako je i bilo. Mislim, stvarno sa dosta manje opterećenja nego što je to na početku. I tada ste vi već znali da ste osvojili zlato. Jeste tada već bili svesni da je zlato vaš? Da, ja mislim da tada već, znači bukvalno 3-4 metka pred kraj sam znao da ću biti olimpijski pobednik. I ko vam je prvi pritekao da vam čestita? Pa ja ne sjećate se više. Rajmond ili... Ja mislim da je Rajmond, da imam tu fotografiju. Kažite mi... Jer tada nije bilo dozvoljeno trenerima da sede iza strelaca, nego su i oni bili pozadi na tribinama, koliko se ja sećam. A nije bilo strelište ni takvog prostora. Kome ste se prvo javili? S kim ste se prvo čuli? Tada nije baš bilo mogućnost da se odmah javite. Tako da je to... A i tada je, znači, kod nas je bio jutro, znači možda neki 4-5 ujutro, ja mislim. Kažite mi kako se to proslavilo? Sam se prvo sa suprugom, kada sam uspeo da dođem do nekog telefona, sad to mislim da je to bilo kasnije kad sam došao u selo i tako da je. Kako je to bilo i kako je izgledala proslava u olimpijskom selu? Pa proslava, pa ja mislim da nije bilo, mislim, neke toliko euforije, jer mi smo i došli na početku, znači nisu ni svi sportisti još ni došli. I onda je tu, mislim, svi su po ceo dan, što se kaže, po svojim borilištima, terenima, tako dalje. I onda tek uveče, ajde, dok se i pročulo, što se kaže, u selu. Ali zato ovde u zemlji je nastala prava euforija. Mislim, ja sam bio u finalu i u trostavu. To, čak i ja ne spominjem, ali to je bio 8. i ležeći sam 12. Znači, mislim, sve 3 discipline sam ja odgađao stvarno dosta dobro. U ležećem sam napravio bio bukvalno taktičku grešku, što sam malo ubrzo jer se spremalo neko nevreme, nešto i ja malo ubrzo i 596, mislim, tada su ti rezultati stvarno bili nenormalno visoki. U stvari, zato su i promenili sada na decimale da se gađa, jer već puno ih je gađalo 600 maksimalno, onda nema gde više. Pa sam malo ubrzo i eto tu napravio par grešaka što me koštalo finala, ali nema veze. Čak ja mislim da sam prvo gađao ležeći pa vazduš. Ja sad ne mogu da sad, ali nije ni bitno. Važno je da je to prvo zlato za streljaštvo bilo tu, da je to bilo vaše, da je to bilo naše. Veliko oduševljenje u zemlji, naravno, posle toga je
prouzrokovalo da postanete i najbolji strelac na svetu, ponesete to laskavo priznanje, kao i najbolji sportista Jugoslavije. Tadašnja popularnost... Jer sam odmah posle olimpijskih igara sam osvojio i kristalni globus i srebro, znači drugo mjesto na finalu Svjetskog kupa. Tako da sam bio najbolji strelac te godine. Kažite mi, koliko vam je u tom trenutku popularnost prijela? Pa prijela, kako nije. Gostovanje. Prvo je što smo jedva čekali da se vratimo iz Seula, jer tamo prvo hrana je bila katastrofa. I onda oni kao, ajde ti si osvojio zlato, možeš da ostaneš do kraja igara. Hvala, ja sam vratio sa 58 kg iz Seula, jedva dočekao stvarno da se vratim. Šta su vam tamo davali da jedete? Šta je bilo? Prvo strelište je bilo malo dalje, mislim da smo se vozili jedno sat vremena svaki dan i onda provedete ceo dan na strelište, nama je tako i treninzi, što su bili pre takmičenja i sama takmičenja, to je dugo traje, onda su tamo bili neki lunch paketi, mislim nešto spakovano, malo salata, neka meso, nije baš, mislim... A vi ste navikli na domaću kuhinju. Sada je to drugačije, sada bih drugačije jeo, ali tada to stvarno nije odgovaralo, jer tada nisam bio toliko, da kažem, ješan ili ono da jedem sve. Tada ste još birali. Domaća, da, klasična naša kuhinja. I jedva čekali da se vratimo i onda je stvarno doček bio fenomenalan, prvo na aerodromu, pa posle je Savez organizovao u Skadarliji, znači jedan ručak za uže krug i pravi doček je bio u Jagodini. U Jagodini. Dakle, 89. osvajate i evropsko zlato, postajete evropski šampion, je li tako? To je u Zagrebu bilo, malo kalibarska puška, klečeći 50 metara. Da, prva evropska zlata. Da, te godine odlazite u vojsku. Jeste, u septembru, da. Ali ste se očigledno malo prošetali, je li tako? Pa, mislim, bilo je kao sve dogovor, ajde, bit ću u Beogradu tu da mogu i da treniram i sve i tako dalje. I onda mi stiže onaj papir, ja gledam, Cerklje, aerodroma u Sloveniji, što je, ali, mislim, blizu Zagreba, 40 km Zagreba. I ajde, javljam ovim Savez, Boža Matović je u to vreme bio selektor i general Ljuba Domazetović nam je bio i predsjednik Saveza pre i tako dalje. Mislim i u predsjedništvu, mislim to je sve kao završena priča, nema problema. Ne, u stvari ne, ja sam prvo, bilo je da bude za vozača. I onda sam ja otišao u Kovin na obuku 40 dana, ok, znači za vozača, eto, dobio i C i E dozvolu. I tamo sada oni, moj vodnik tada što je bio, ja sve rekao, idem ja u Beograd. I on me zove, kaže, Gorane, As Klobić, jedan stvarno perfektan stariji vodnik, mislim ja tamo mi našao gde i da treniram u Kovinu, u nekom podrumu i tako dalje. Lepo smo se i družili. Kaže, ova veza ti nešto baš ne funkcioniše, kaže, preko manda Cerklje, Slovenije. Prvo nisam znao gde je to, prvi put sam čuo, mislim, to je selo, ne znam da li ima 2-3 stanovnika, tako dalje. Cerklje, aerodrom, pa dobro, šta ću, ajde, idem tamo, pa ovaj kao, ajde, sredit će se to, ono, otišao tamo, jedan dan, drugi dan, sve, mislim, već ovi, kao, da, dobro, ti ideš za Beograd, ništa mi ono ne daju ni da radim, prošlo 7 dana, kapetan kao stani da vidimo šta ćemo, ajde, da te stavimo ovde, ono, da čatuju nešto, znaš, jer ne stiže ništa iz Beograda. Trebao sam da idem i za ovaj Masters u Švajcarsku, to svake godine smo gađali, to je baš bio tako neki početak novembra i ja sve, evo, idem, Bože, evo, stiže ti da ideš na kraju, ne odem ja na to takmičenje. I posle 10 dana, bukvalno sam bio 10 dana tamo, dobijem od komandu za saobraćajna, znači jedinica gore u Vojnoj akademiji. Tako da sam tu prvo bio malo saobraćajan, posle smo ih prebacili u pomoćni vod da
kao radim na strelištu, ovo ono, međutim, tu se vojska nije baš, mislim, pokazala. Nisu me iskoristili, u stvari, tako da kažem, maksimalno, jer u pomoćnu vodu je ono, održavanje kruga i tako dalje, ali dobro, izašli su mi maksimalno u susret normalno oko treninga, znači svaki dan sam išao na stadion, na Partizan, trenirao i za takmičenja i sve, znači nije bilo problema, funkcionisalo sve kako treba, ali dobro, rekli smo... Moglo je i više, ja mislim da bude neke pomoći s moje strane. Jeste, Boga mi slušajući da kako su vaše kolege, dakle vrhunski sportisti prolazili, vi još i niste loše prošli, mada je bilo i oni koji su mnogo bolje. Koji su mnogo bolje prošli u to vreme, mislim pričamo u to vreme. 89. dakle prvo evropsko zlato osvajate, pa onda 91. drugo evropsko zlato. Da, 91. je Bolonja, evropsko prvenstvo, znači moje najuspešnije takmičenje u životu na kome sam 7 medalja osvojio na tom evropskom prvenstvu, 3 pojedinačno i 4 ekipne. U to vreme, znači eto to je još i Zagreb 89. znači delili su se medalje i po stavovima, znači posebno i u stojećem i u klečićem i u trostavu. Tako da ste u jednoj disciplini mogli 3 medalje da uzmete ako ste dobri, tako da sam tada bio prvak Evrope u trostavu i drugi u ležećem i drugi u stojećem ili klečićem. I 4 ekipne zajedno sa Nemanjom Mirosavljevim i Rajmondom Debevecom, znači tada smo mislim da smo napravili bum, što se kaže, Rusija koja je bila maltene neprikosnovena u Evropi to vreme. Mi smo ih u trostavu pobedili za 27 krugova, to je bilo neverovatno. Ponižavanje bilo. Totalni potop. Ali zato na proglašenju, kad su dizali zastavu, dignu zastavu i padne naša zastava na pola i bukvalno, mislim, već je krenulo na Plitvicama u to vreme. Kad smo išli na tamo, smo prošli super, kad smo se vraćali već iz Bolonje kombijem, autoput je bio, nije bio, mi smo se prvom grupom, ja sam baš vozio kombi nazad, nije bio blokiran još, ali nigde auto, znači stigli smo za 9 sati, smo stigli od Bolonje do Beograda, nigde žive duše, tako da i to bio je, da kažem, još jedan znak raspada. Da li se to osjećalo u reprezentaciji među vama? Pa još nije, znači nije, bukvalno niko nije verovao u to, znači sve je bilo normalno i normalno. Normalno malo je strah, u stvari u Sloveniji je već isto krenulo, bile su one barikade po putevima i tako dalje. Međutim, tamo smo normalno sve. Prvi put se osjetilo u stvari da je bilo definitivno, to su mediteranske igre, bile u Atini 1991. I kada je bili su i Slovenci s nama sve i onda su dobili obaveštenje da ne mogu da nastupaju. Rajmond se vratio kući, nije nastupao na mediteranskim igrama. Dobro, vi ste dobro prošli na tim mediteranskim igrama, je li tako? Srebro, je li tako? Tako je. Ali 1992. godine po prvi put je jedna ovako novonastala situacija kada je sport u pitanju. Našim timovima je bilo zabranjeno da učestvuju na olimpijskim igrama u Barceloni. Tako je. Jedini kojima je bilo dopušteno praktično ste bili vi, ali s tim da ne predstavljate našu zemlju, već da idete pod belom zastavom kao olimpijskog komiteta. I olimpijski učesnici. Kako se sećate te olimpijade? Pa, prvo, ja sam bio član delegacije koja je išla u Lozanu na pregovore, znači tada sa Bakočevićem i Borom Stankovićem. Ajde sada da čujemo iz prve ruke šta se tamo dešava. Tada je stvarno to bilo mučno. Znači, razgovori... Koji su njihovi argumenti bili? Pa da, mislim, ekipno ne dolazi nikako. Znači, to je bilo, ne dolazi u obzir. Bila je borba čak i za pojedinačno. Jer su oni tada hteli da spoje nas i Makedoniju. Znači da
zajednici, jer je Makedonija nastupala isto, ja mislim, pod belom zastavom. I onda je tu bilo kao, to se prave zajednički timovi, mislim, što za nas bilo totalno neprihvatljivo, mislim, kako zajedno. Mislim, oni su već druga zemlja, mislim, odvojili su se i tako dalje. Mislim, Bakočević je ono bio tvrda linija, normalno malo te ne da ne učestvujemo na olimpijskim igrama, ali vamo i Bora Stanković i je tu mnogo, i Miljan je bio, Miljan Miljanić je bio, da, isto u toj delegaciji, mislim, ipak smo se ono borili koliko je moguće da što više dobijemo i da relativno nezavisni budemo, mislim, iako smo eto nastupali, ali da kažemo, i s druge strane, svi su znali odakle su. Mislim, za svi sportisti koji su nastupali na olimpijskim igrama, bez obzira što je olimpijska zastava, zna se da si iz Jugoslavije. Kako su vas tamo dočekali? Kako su vas tamo gledali? Ne, tamo je, mislim, okej je bilo, osim što su nam zabranili da idemo na otvaranje. Znači, sedeli smo u tom našem zgradi, tamo gledali otvaranje na televiziji. Tako, ali jeste se pitali šta smo im vratili, što se kaže, medaljama. Tako, streljaštvo osvojilo 3 medalje. To jeste. Ja sam izgubio, da kažem, medalju u finalu. Tu sam malo taktički sam baš pogrešio. Ušao sam sa mnogo velikim samopouzdanjem, ja mislim, jer te godine, mislim, na Evropskom prvenstvu 1992. u Budimpešti sam osvojio zlato, ali s tim što sam sa 8. mesta, znači, tako dobro gađao finale da sam stigao Fetkina, koji je bio prvi pre finala, i sa istim brojem krugova u to vreme bilo takvo pravilo da ko ima bolje finale, taj je bolji. I ja sam osvojio zlato. I sada u Barceloni ja prvi, 92, on drugi. Ili je on bio prvi, ja drugi, da, pre finala. No, rekao, dobio sam ga na Evropskom, sad će i ovde. I još nešto sam imao problema tehničkih sa puškom, sa okidanjem, što je funkcionisalo, da kažem, u kvalifikacijama, jer nije to pritisak, ali u finalu to je moja bila, da kažem, i neodgovornost, jer sam imao dovoljno vremena da to sredim kod servisera, da se spremim za finale, ali ona moja samouverenost neka me je to koštala, da kažem, medalje, da sam ušao, napravio jednu veliku grešku, basosnicu, i to je, nije bilo povratka, što se kaže, u borbi za medalje. Koliko bole 4. mesto? To je 5. a još bolnije je ono 4. iz Atlante. To je neverovatno. Mislim, ajde, da kažem, ta Barcelona je i prošla nekako, ali Atlanta, to ne mogu da prežalim. To stvarno ne mogu da prežalim, jer mislim da sam i dobro gađao, da nije to bilo nešto, mislim... Za 0,1, koliko beše? Za 0,5. Za 0,5 Nemac Ekard je stvarno fenomenalno odgađao to finale. Mislim, 101, nešto to u stojećem retko se dešava. Mislim, ja sam imao 97, nešto, znači imao sam prednosti 2 kruga ispred njega. Tako da trebalo bi da sa tim rezultatom budem u medalji. Još i ovaj Beljajev koji je bio drugi Rus, on je prvi put, ja mislim, u životu tada otpucao stojeći preko 380. On je bio maltene neprikosnoven u svetu, u ležećem i klečećem. Ali stojeći nije mogao ništa da ubije. I te godine na tim olimpijskim igrama opali stojeći, neverovatno. Ja rekao, ne znam da će proći na doping kontroli. I još što je najgore što se desilo, na doping kontrolu normalno idu medaljaši i mene izvuku iz finala da ja idem kao 4. s njima. Mislim, to je bilo najgrozniji osjećaj da sedi s njima na doping kontroli kao 4. Ali zato me je posle žena, što se kaže, oporavila skroz. Kad smo se vratili u Beograd, mislim, takav doček je napravila, mislim, ona organizovala, u stvari, maltene spontano ispalo. To se toliko skupilo društva i rodbine, znači ne samo iz Beograda, nego iz Jagodine i tako dalje, na aerodromu, kao da sam ja osvojio zlato, a ne Aleksandra Ivoše. Čujte, 4. mesto, pa malo li je. I proslava je bila celu noć u tadašnjem stanu, malom, 27 kvadrata, ali bilo je jedno 60 ljudi. Najbolji na svetu su bili tu. Trebalo je uopšte pojaviti se tu. Vi ste uspjeli da se pojavite. Znači, to je apsolutno... I kad sam se javio telefonom supruzi, ona čestito, rekao, šta mi čestitaš, mani me.
Tako da nisam, mislim, Hoćemo najgore, to je najgore. To je četvrto mesto, dobro. 95. ste imali tu privilegiju da učestvujete u reprezentaciji sveta, je li tako? Jedno od najvećih priznanja, dakle, za Partizan i za vas je bilo učešće u muškoj reprezentaciji sveta koja se takmičila u disciplini vazdušna puška protiv ženske selekcije. Da, to je, da kažemo, to je Boža Matović organizovao tada, on je imao te stvarno neke ideje oko toga da se organizuje. Stvarno je to takmičenje bilo neverovatno. Znači, stvarno su došli najbolji strelci sveta sa one strane s ove, ali se tog takmičenja toliko slabo sećam. Samo ću da kažem da su dame pobedile, ali dobro, nema veze, mislim, to je tako. Vi ste bili džentlmeni, je li tako? Znate šta, uglavnom, jedno vreme smo mi organizovali, tako su bila ta kola, kupa ili pozivni turniri, šta znam, tako su krenuli da se organizuju, da bude jedinstvena kategorija. Jer u principu kod nas nema neke velike razlike, znači ne traži se neka izuzetna fizička snaga da vam je muškarac mnogo dominantniji nego žene, tako da je tu egal, što se kaže. U stvari čak su u to vreme su žene bile i bolje, mislim, mnogo puta su nas pobeđivali na tim takmičenjima. One su steloženije, je li tako? Pa, steloženije, šta znam, slušajte, imate dve dame u kući takve, dakle. Ovako, htjela sam da vas pitam, vaše posljednje olimpijske igre su bile u Sidneju, tako 2000. I tada vi odlučujete praktično da prestanete aktivno da se bavite kao takmičar, je li tako? Pre Sidneja sam ja prestao da gađam. Bukvalno mjesec dana, kad nisam usvojio kvotu za Sidnej, i onda sam dobio wild cardu za Sidnej da učestvujem u disciplini 60 ležeći. Olimpijski komitet je prihvatio to i ja sam prihvatio. Mislim da bude 5 olimpijske igre. Sjajno. Sa zadovoljstvom. A kažite mi, da li dan danas uzmete pušku pa... Pa ne, evo, zadnji put sam, baš mi je na Facebooku izašao onaj reminder da sam 2012. Ma nije valjda. Zadnji put. Jer imam, mislim, više ne vidim. Znači kako treba, morao bi da koristim streljačke naočare i to nema. Mislim da zbog jednog takmičenja nekog, mislim, ja uzmem ovako pušku da pokažem stav, da nešto, ali eto, zadnji put sam se takmičio tada i tad je moj sin bio u reprezentaciji Sebić, tako da smo uzeli medalje na prvenstvu države u 60 ležeći. Posle toga Marko je otišao za Ameriku, ja sam već debelo, što se kaže, ovim trenerskim vodama. Dobro, i u to vreme sam ja, već od 2001. sam krenuo kao selektor Srbije i Crne Gore. 3 olimpijske medalje, ako se ne vrame, ako ne i više, koliko za sada? 3, da, 2004. Jasna Šekarić u Atini, onda London, Ivana i Andrija. Andrija, jeste. Tako da... Ono što je divno što ste nam poklonili jednu predivnu damu koja se zove Ivana. Hvala vama i vašoj supruzi na njoj. Dakle, jedno veliko bogatstvo koje ste nam ovako dali u amanet, je li tako? Ivanin ogroman, mislim ogroman, talenat 10%, što ja uvijek tvrdim, ali ogroman rad i ogroman rad moje supruge koja je spremala za taj London, da kažem, krvnički i ono iz petnih žila i kad nije išlo, pa i za Novi Sad svaki dan i tako dalje, naročito u onom finišu da se to sve dotera kako treba, pa maltene i u samom Londonu pred olimpijske igre, ajde, išli smo da testiramo ponovo municiju, pošto nije imala da, sve iz svog iskustva da predupretite slučajno. Da sam ja to, da kažem, pokušao koliko je moguće tu logistiku da završim, a supruga je s druge strane odradila perfektan posao i tehnički i psihološki. To je ono najbitnije. Najbitnije da je spremi pravo za te olimpijske igre. Hvala vam i za Ivanu, hvala vam i za sve medalje koje ste nam priuštili, svu radost koju ste nam ovih godina priuštili. Biće tu još rezultata, pošto vi ne posustajete svaka čast, samo nastavite tako, pa da se družimo i nekom drugom prilikom u Klubu šampiona. Hvala vam puno. Hvala i vama. A hvala i vama što ste se i večeras družili sa nama. Do sljedeće priče, šampionske priče, svako dobro.